2020. godinu je planiralo realizaciju projekta od nedefinisane potrebi, dolazilo do kašnjenja u realizaciji procedure i nije bilo primetne institucije ili pojedinih stručnjaka. Žeželjev most, rekonstrukcija pruge na koridoru 10, to su doživljavanje tračan razvoj Srbije, razvoj Srbije, brate, razvoj železnice, da je posebno izvršilo. Treba primati mlade kadrove za rešavanje nego posebno izvršilo. Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture je danas u parlamentu, branimo 13 predloga zakona. Svaki od tih predloga zakona važan je upravo za bržu, efikasniju realizaciju investicije u oblasti infrastrukture. Sve ono što smo uradili do kraja 2019. godine je rezultat jednog velikog i ozbiljnog rada, ali isto tako i puno iskustva imamo u realizaciji projekata i to je jedan od razloga zašto smo predložili sve ove zakone koji su danas pred poslanicima. Očekujem jednu ozbiljnu raspravu po svakome od njih, ima i dosta amandmana na koje ćemo mi napraviti određene odgovore. Ali suština je u tome da smo videli da u realizaciji velikih infrastrukturnih projekata ima puno problema oko rešavanja imovine, zbog čega naravno se često dešava da moraju da se menjaju građevinske dozvole, puno vremena nam treba da dođemo do svih tih dozvola i to je jedan od razloga zašto smo predložili jedan poseban zakon koji će tretirati samo takve situacije u kojima želimo da ubrzamo, dakle, realizaciju velikih infrastrukturnih projekata. Podsjetit ću vas samo da smo mi na početku sada realizacije jednog investicionog programa Srbije 2025. Prema tome, mi počinjemo sada nove projekte da realizujemo u vrednosti od 5 milijardi evra. Takođe, tu su zakoni iz oblasti vazdušnog saobraćaja, kao i sporazumi iz vodnog saobraćaja, takođe. Reći ću takođe da u oblasti vodnog saobraćaja mi procenjujemo ulaganje oko 500 miliona evra u narednom periodu, kako u luke, tako i u druge projekte koje smo pokrenuli u realizaciju. S druge strane, želimo da ubrzamo proces konverzije zemljišta, mislimo da to nije dovoljno brzo, takođe je to jedan od predlog zakona i nadam se iskreno da ćemo mi nakon temeljnih i ozbiljnih rasprava imati možda još bolje predloge od onih koje je Vlada Republike Srbije usvojila na svoje sednici.